Ministar za zajednici povratak Nenad Rašić posetio je danas nekoliko privrednika u Lapljem selu i Gračaniti koji su dobili grantovi iz ovog ministarstva. U Lapljem selu je obišao vulkanizarsku radnju Vladimira Janićijevića koji je dobio opremu za rad. Zahvaljujem ministru Nenadu koji mi je uz njegovu pomoć koji sam dobio ovu mašinu za skidanje, montažu i demontažu guma i kompresor od 300 litara. I to mi mnogo izašao u susret, pomogao i hvala vam puno. Mnogo mi je puno i olakšao posao i zaposlio sam još 3 nova radnika, planiram još više da proširujem biznis i tako. Ministar Rašić je naveo da su grantovi dodeljivani prema stvarnim potrebama ljudi. Znači, kao što je ovde, vlada i sam je rekao da na ovom delu recimo nema ni jedan vulkanizer, a svi znamo da najmanje ono što moramo da činimo svi mi vozači, to je menjanje letnjih, zimskih guma, balansiranje, svako ide u 100, da ne pričamo o pranju koje je stvarno redovno treba se održavati. U Gračanici je ministar Rašić posetio Nikolu Danića, vlasnika fotokopirnice. I ja sam u ovom mjestu malom prostoru, ali meni značajno zato što je ovo novo formirano preduzeće, novo formirani mali biznis koji bi tek trebao da daje svoje rezultate. I mi smo jednom usponačeno skromnom pomoću od 8.000 evra uspeli da pokrenemo s tim što sam Nikoli naglasio da to nije ni izdaleka završetak našeg posla. Danić se nada da će dobiti priliku da zaposli nove ljude. Trenutno da brojimo jednog člana, jednog radnika, to sam ja. Nadam se da ću u skorijoj budućnosti uposliti još minimum 2 do 3 radnika. Pretežno ćemo to gledati da budu studenti i mladi ljudi koji nemaju posla. Takođe je ministar i obišao i pčelara Marka Mladenovića u Gračanici koji pruža usluge apiterapije putem apikomore, koje pomaže u lečenju respiratornih problema, alergija, bronhitisa, glavobolje i stresa. Ja sam iskoristio priliku da kažem najiskrenije da dišem malo vazduha i moram da vam kažem, mislim onako iz prve ruke, tako ima neki egzotičan lep miris da je to interesantno. Bukvalno kao da možete da osetite miris meda. Mladenović je naveo da je korišćenje apikomore vrlo efikasno i da postoji velika zainteresovanost za ovu vrstu terapije. Zainteresovanost velika je, ali i dalje je na samom početku, pa se ljudi još imaju malo neku averziju, nisu sigurni u efikasnost. Ja imam slučaj da je čovjek alergiju na polen i pio je terapiju svakodnevno, posle 5 dana korišćenja apiterapije, udisanje vazduha iz pčelinjih košnica, da je prestao da pije lekove. Ministar Rašić je naglasio da će svi mali preduzetnici imati prilike da ponovo apliciraju za podršku za proširenje poslovanja u naredne 2 godine, ukoliko to bude potrebno. Podsetimo, Ministarstvo za zajednici i povratak je finansiralo 269 projekata u okviru programa za jačanje zajednice kroz podršku malim i srednjim preduzećima, koji je realizovan tokom prethodne i tekuće godine.